Anime, bok te ono, skuplja energiju. Dimi se. Sjedini se sa štapom. Daj, ajde, igraj. Ne smiješ. Daj, ne igraj. Znači, šta je pokušaj? Objasni nam. Znači pokušaj je Prvi. trigonometrijskom elipsom doći do zelene šestice ili devetke, šta god da to je. Bitno da je zeleno. Zelena. Šta ti to ko da kremen, bok te udaraš, a ne? To profesionalci, ti to ne kužiš. Aj, makni se, bok te. Treba mi koncentracije. Da ti posvijetlim sjenu štapa. Može. Evo da vidimo. Nemoguće. Znači, nemogući šap. Jel se slažeš da je nemoguće? Slažem se. Znači, ne bi to pogodio da si Isus Krist, ali tako? Majke. Da si Isus ne bi pogodio. Znaš da mi duže treba da se koncentriram. Još jedno, evo ovako. Evo tu. Daj, ajde. Još jedno. Liz. Dobar pokušaj. Evo bolje da. Štap, nemoj da. Nisam najbolji igrač s ovim. Nisi ga dobro pomazao.